Ovo je druga godina zaredom da se ovaj plesni kamp održava na Paliću. Ideja se rodila prošle godine kao naša želja da deca koja se inače bave plesom, savremenom igrom i koja se takmiče, dograde svoje znanje. Malo smo ih izvukli iz njihove zone komfora, postavili ih u neke nove situacije da rade sa različitim ljudima, da rade improvizacije. Čitava ova ideja javnog časa je zapravo bila inicijativa profesorice Marije Janković-Šehović. Pre svega je veliki pedagog, jedna divna žena zmaj, deca su je jako zavolela. Ono što je najvažnije u celom ovom našem poslu je da napravimo trenutak sreće za našu decu. To je nenaplativo. Pa nije važno ko će biti balerina, da li će biti balerina, neće biti. Važno je da su oni srećni.